Dug kišni period i obilne padavine na pojedinim mestima u Obrenovcu uslovile su nakupljanje vode, što je onemogućilo stanovnike kuća da izađu iz svojih dvorišta. Takva slika zabeležena je u Belopoljskoj ulici na takozvanom kružnom putu. Imamo desnu stranu puta koja kad se ide iz Obrenovca, gde je postojao kanal ranije, to je zatrpali verovatno meštani ili ko je zatrpao, ali uglavnom taj kanal više ne funkcioniše i tu je sad došlo do nagomilavanja vode. Posle ogromnih kiša dolazi i ljudi imaju probleme, ne mogu da uđu u dvorište. Znači, voda je toliko visoka, put je rađen, dizan je asfalt, što kaže, kad god je rađeno asfaltiranje, on je podizan u vis i sad je tu došlo do velike jedne uvale gde se skuplja voda, velika količina vode. Iako su ekipe Beograd voda i javnog preduzeća za izgradnju ispumpale vodu sa ove lokacije, u ovom slučaju je potrebno pronaći trajno rešenje. Jeste rešenje da se prokopa kanal, da se uradi jedan propust na drugu stranu ulice gde bi ta voda odlazi. Znači da se jednostavno i sa desne strane prebaci na levu gde postoji kanal, koji je oko metar i po dubine, tako da bi ta voda mogla da otiče i ne bi njima pravila probleme. Prema rečima predsednika gradske opštine Obrenovac Miloša Stanojevića, jedan od razloga zbog kojih se dešavaju ovakve situacije je i ljudski faktor. Ovo je upravo posledica i tih velikih padavina i ono što mi pokušavamo da nekako rešimo sa našim komšijama, to je održavanje putnih kanala koji su veoma važni u ovim situacijama. Došli smo ovde da porazgovaramo s ljudima, da vidimo čemu je reč, naći ćemo rešenje, iskopat ćemo kanal, taj koji je zatrpan, mi ćemo ga opet iskopati, ali ovo je na neki način moj apel prema svim građanima, nemojmo da vodimo računa o kanalima samo kada počinje da pada kiša, nego u toku čitave godine moramo ih održavati čistim. Ja lično ispred svoje kuće, ja sam održavam svoj kanal, nije došao niko ni iz javnog preduzeća za izgradnju, niko iz Beograd puta, ja sam lično održavam svoj kanal kako bi u ovakvim situacijama našim preduzećima i svim službama omogućio da rešavaju neke mnogo veće i mnogo, možda čak i značajnije probleme koje mogu da donesu kanali koji se nalaze pored puta. Ovaj kišni period se postepeno bliži kraju, ali meteorolozi najavljuju leto kada će iznenadne i obilne padavine biti vrlo učestale. Ovakve situacije nas iznova opominju da treba da vodimo računa o sopstvenom okruženju.